gobierno. Claro, pero... dale, está neto. Полака. Полака. Добре, не влазу. Да. Браво. Браво. Ако лепо га окренеш. Мало пре мене га гурниш. То. Е. Господар фотографије. Хајде, посипај. Туда. Добро. Браво. Не тај лак. Штупсар ти то прави. Браво, Ениц. Само смо и кликка брилјук. А, лјеп је. Браво. Задњи удар. Ајде, ајде, ајде. То. Браво, Ванич. Ово ме загледа, сје се забрачио. Ајде, штап на стамак. Ухвачим се. Ај, хвала Богу, е. Ома га дигни, покажи га. Lijep je, ljepotan, debeli. Njega ne bi, njega moram ovako. Ajde, digni ga. Bravo, Ivica, uzri. Roke samo. Krenaj da spašoj. To. Ne kao da X pomogu. Da će smrt, sine. Što ti X? To je X, tako? Da. Već pet u gulaš. Mojka. A nije štupsar. Dobni duć. Bravo si.